U poslednje vreme Asus ne prestaje da nam priređuje prijatna iznenađenja. A nakon odličnih ocena koje je zaslužio za rad na Transformeru, došlo je vreme da pozitivne kritike pokupi na račun ZenBook linije prenosivih računara. U pitanju su pripadnici nove kategorije prenosnika, takozvanih ultrabookova, koju je osmislio Intel u želji da se tržištu ponudi nešto što bi bilo kvalitetnije od netbookova, a jeftinije od klasičnih ultra portable notebookova. Suština priče je da smo sa ZenBookom, kao pionirom ultrabook filozofije, dobili prvu pravu konkurenciju Apple-ovom MacBook Air-u. Tanak, lagan, stilizovan, brz, a opet cenovno prihvatljiv za neku širu publiku. To je otprilike ono što ultrabook treba da ponudi i to je ono što je Asus na dva svoja ZenBooka uspeo da iskombinuje. U ponudi su se našli UX21 i UX31 i ono što će iskusnim računarskim zaljubljenicima odmah pasti u oči je hardver koji ih pogoni. Pre svega tu su Intelovi Core i3, i5 ili i7 procesori. Dakle, nema nikakvih Atoma i slične boranije. Mi smo na testu imali varijante sa i7 procesorima i ta snaga se u svakom trenutku mogla osetiti. Pogotovo što procesor prate 4 GB brze DDR3 sistemske memorije i serija LATA 3 SSD disk kapaciteta 256 GB. U ponudi se inače mogu naći i verzije ZenBookova manje kapaciteta, pa shodno tome i niže cene. Što se tiče prosečnog korisnika, njemu će od suvih brojki mnogo važnije biti to što se Asus zaista potrudio da ponudi odlično dizajnirane i konstruisane računare. Kompletno kućište je od brušenog aluminijuma i izuzetno je čvrsto. Debljina iznosi samo 3 mm na prednjem i 9 mm na zadnjem delu. Manji model je težak 1,1 kg, dok ta cifra kod većeg iznosi 1,3 kg. Zato veći, čija je oznaka UX31, ima ekran dijagonale 13,3 inča i rezoluciju od 1600x900 piksela, dok model UX21 poseduje ekran od 11,6 inča rezolucije 1366x768 piksela. Kod UX31 kvalitet ekrana posebno dolazi do izražaja zbog odlične rezolucije koja omogućava obavljanje i zahtevnijih poslova. Slika je izuzetno oštra, a reprodukcija boja gotovo bez greške. I jedino što bi se moglo zameriti su relativno mali uglovi vidljivosti. Pozitivnu ocenu zaslužuje i čiklet tastatura i pored toga što od korisnika naviknutog na klasične tastere zahteva određeni period privikavanja. Nešto slabiji utisak je ostavio touchpad koji se čudno ponašao pri svakom pokušaju da se odradi neka funkcija koja zahteva kliktanje jednim i pomeranje drugog prsta. To bi doduše trebalo da bude rešeno do trenutka kada se ZenBookovi nađu u prodaji, pa se nadamo da će tada funkcionalnost ovog sjajnog računara biti zaokružena. Inače, pored hardverskih komponenti koje smo ranije pomenuli, za ZenBook su karakteristična još neka moderna rešenja, kao što je recimo Bluetooth 4.0 povezivanje i jedan USB 3.0 interfejs koji omogućava brzo punjenje različitih mobilnih uređaja. A na raspolaganju je jedan klasičan USB 2.0 port. Zanimljivo je da se ZenBook od MacBook Air-a posebno odvaja po kvalitetu zvuka. Asus je ugradio Bang & Olufsen Ice Power zvučnike i prosto oduvao konkurenciju. Ipak za korisnike će biti mnogo važniji podaci vezani za autonomiju. UX21 može da pruži oko 5 sati, a UX31 oko 7 sati neprekidnog rada. A posebno je zanimljivo to što u stand-by-u ovi računari mogu da izdrže i desetak dana bez punjenja. U vezi sa stand-by režimom ide i brzo startovanje sistema. Kada je uključen Instant On, potrebne su bukvalno 2 sekunde da od podizanja poklopca dođete do računara potpuno spremnog za rad. ZenBookovi su ostavili zaista sjajan utisak na celu redakciju, a s obzirom na to šta nude i po kojoj ceni, ne sumnjamo da će postići veliki tržišni uspeh. Da li će naterati nekog ljubitelja Apple-a da pređe na Windows, verovatno neće. Ali sada i poklonici Microsoftovog operativnog sistema imaju prenosnika koji je funkcionalan, sjajno izgleda i što je najvažnije, nije otrovno skup.